U cilju druženja i afirmacije osoba sa invaliditetom, a uz podršku Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i opštine Stara Pazova, Udruženje paraplegičara Fruška Gora Srem realizovalo je tradicionalno takmičenje u kuvanju gulaša. Nama osobama sa invaliditetom, lično, ovakav vid druženja, pre svega u prirodi, jako, jako puno znači, jer većinu dela godine smo u svojim prostorijama, kućama, eventualno dvorištu, a ovo je prilika da se pre svega izađemo, da budemo zajedno, da se družimo. Svaka ekipa pokazala je veliku posvećenost i entuzijazam, što je doprinelo prijateljskoj i posebno veseloj atmosferi tokom takmičenja. Ovo je gulaš bačko-banjalučki. Šta to znači? To znači da je bački recept, a banjalučko meso. Jel bi se nam otkrili tajnu kakav je to bački recept? Pa ne bismo baš. Ovo nas maltene i drži, nas invalide. Znači, ovo nam jedini razlog da se na ovakvi neki način sastanemo i da se družimo. Vreme nas je poslužilo, okej. Znači, naša tajna je lepa kovarica. Druženje, fantastično, dan još lepši, stvarno, za ovo doba godine je jedan poklon ovako. Da se svi radujemo i lepo družimo i uz to fino da se uživa u hrani, da degustiramo ove naše gulaše. Mi smo u stvari dobili dva poziva, jedan za Društvo za afirmaciju invalida Feniksa, drugo za dnevni boravak Moj kutak u gradu. Tu smo faktički zajedno, ali radimo dva zadatka, svako kuva svoj gulaš i malo smo se uniformisali, lepa je atmosfera, lep je dan. Kuvanje gulaša jedna je od mnogih aktivnosti koje Udruženje paraplegičara Fruška Gora Srem organizuje, a njihova posvećenost i rad primjer su kako se zajedno može graditi inkluzivno društvo koje pruža podršku svima. Ova manifestacija sigurno je ostavila pozitivan trag i inspirisala sve prisutne da se angažuju i podrže slične inicijative i u budućnosti.